Ciao, pozdrawiam wszystkim. Sam. Ciao. A teraz jsem u knězu i já mám kuzán do pryčeka, jako my si gledaju. Da. I to je dobro. Because she's different. Yes. Than other people. Idemo se negdje da sednemo, ja sam žena... Tamo nam je coffee dream, izvijem se kafa, pa da se... Tamo nam je coffee dream, pazi ovako, pristajem, ili coffee dream, ili neki koji je ono baš, baš u sred knjez. Ajde da idemo do tamo pa ćemo vidjeti. Meni se pije kafa mnogo. Zato ti kažem, coffee dream je najbolje ako se pije kafa, jebi ga sad. Ne psovanje, ne psojte. Ne, nikako. Ja što najgore ovo što ne psujem, samo tako neke izračice imam. Izračice, izračice, uzračice. Dobro, šta je ovo? Da, Nina krenula da snima video i to vlog. Ej, hello. Da. Pije mi se kafa i gladna sam, ali mislim da ću da jedem kokice, a sad idemo na kafu pa se vidimo poslije. Naravno, Ema slika. Neće da mi fokusira, evo ga. Slikala je ovo. Dete! Dobro. Sada smo u coffee dream, naravno. Ne bih se da posjećala. Eto. Mora sam da bih. Jesi. Ne bih se skratila. Kad si te posljednji vidjeli? Da. Ja sam se šišala pre mjesec dana i porasla je bilo i ti kao ova. Porasla je. Dosta je porasla. Ali... Malo mi nedostaje do tog posla. Mada nije mi žao, bilo je ostaće. Ali bolje da bude zdrava. Da, bolje da bude. Da, sad je skoro zdrava. Gledamo što ćemo da naručimo. Pa verovatno ćemo ice cream. Ja ne znam koliko nas čujete jer ovdje je gužva, gužva, gužva. Sad ću vam pokazati koliko. Gledajte, znači, coffee dream je pun. Prepun. Sad ćete da piješ, Ema. Pa što ja volim ovu moka karamelu, ali nikad nisam bila hladna. Možda uzem to hladno. Znaš. Ali jaka je, mislim da je pijem. Jeste jako jaka, ali tako i toplo, znaš. Hladno je bolje. Ja volim hladnu kafu. Da, da, ono uvijek uzima hladno. Ko voli hladnu kafu, neka lajka ovaj video. Možda ćeš imati zbog toga više dislike-ova. Možda vole toliko. Ne. Ko voli hladnu, da voli hladnu kafu. Nek ne dislike-ova, onaj ko voli kafu. Da. Dobro, mislim, ponekad to primi toplo, ali hladno je hladno. Kad god si bio sam bilo si hladno. Pa da, ali... Zavis... Većini slučaja da pijem hladno. Ja više volim toplo, ali ovdje je toliko vruće da mi se mene pije hladno. Ema je imala ideju da izađemo ispred, to jest da sedemo u mašinu. Svi ljudi sede napolju, svi ljudi sede napolju. A meni je hladno. Šta ti to znaš? Ne znam svoju. Vidite moje, a vidi moje. I stigla je kafa, a Ema naravno slika. Instagram je život. Pa bukvalno. Ajde, slikaj pa da se bacim na ovaj moj ice cream. Čire. Ovdje smo snimili dva sapunčića. Prelepi su, kupila bih samo zbog kutije. A ovaj je prelep. Ja, rekla sam ti da je on super, ali se jako brzo troši. Užas, zato što je jako gust. Nikada brže sapun u životu nisam potrošila. Ne ispada se, zbog toga. Miris je prelep. Dobro. Volim stvarno, tako da... Inače, malo prije smo bile kod šminke, ali... Zaboravila sam da snimam. Da. Ajde, idemo na kasu, Ema. Molajte, ajde. Ajde. Idemo da jedemo sada. Bilo strava. Ema i ja smo sada čekali bukvalno 10 minuta da pređemo na trgu. I tražimo menjačnicu. Znači, na sred centra radi menjačnica ni jedna. Radi menjačnica ni jedna. Da, idemo van. Mnogo me to nervira. Aj, bar da menjamo neke pare nego siću. Ali dobro. Menjaš ti, brate moj, ja sam svoje danas promenila. Šta sam imala. Neki čekaju 10 sati uveče, neki poradili nam u toku dana. Pa, u toku dana sam imala pare koje sam potrošila. Tako da, ništa, idemo da zamenimo. U Urban Secretu sam videla neke jako lepe i velike, baš velike, za put nesesere, koji su u fazon 999 kao što je dinara. E, to je super, videla sam i ja i baš su lepi. Znao, Nataša, bila je samo. Vidimo se poslije. I, yes, stigla pizza.
Kiflica. Kiflica, ako niste probali, probajte. I evo nas na sajmu, to jeste na vašaru. Ja sam sa Davidom. Idemo nešto da jedemo, zato što smo malo prije ustali. I gladni smo mnogo. Tražimo mesište. Ups. Pogledajte ovaj divni orkestar. Idemo da jedemo pa ćemo da se javimo posle. U streljani. Ja sam gađala i dobila sam privezak. Ne mogu sad da vam pokažem, a David je ovo osvojio. Znači nismo imali baš sreće i sad ćemo opet da pokušamo. Nećemo da vam kažemo koja je boja. Najgora koja može da bude. David će da me farba sad. Vidite, moje tehnike farbanja. To. Ovako, napravit ćemo kada... tutorial. Kako ofarbati devojku. A sledeće je kako našminkati devojku. Da, to će biti sledeće. Ali u Photoshopu. Ne. Oči. Pomodriti malo, očito je popularno sada. Da ide! Ovako, laktom. Pa, a onda ćemo odmah sad da im pokažemo kako našminkati dečka. Evo, pomegao je, pa da. Muškarci! Šta da vam kažem? Idemo sad kod Davida da ovo završimo. I javljam se posle. Ćao! Dobro jutro. Evo me... Ostala sam malo pre, sad idem do CNB-a, uzmem stvari, imam slikanje sa ružom. Slikamo predlog za novu godinu, ja ne znam kada ćete vi ovo gledati. Ali da, idem sad u CNB, u Zemunu sam. I javljam se posle CNB-a da vidim šta sam, to jest da vam pokažem šta sam uzela. Vidimo se posle. Potkanje bi vam izgledalo ovako, ne znam koliko se šta vidi. Sad bolje. Ja bih ovaj telefon i ono sve skroz izbacio. Samo da bude jelka. Odme jelka. Samo jelka da bude. Da. Dobro, neka bude malo i to. Ajde ispucaj jedno 5-6 pa ćeš posle ostalo. Da vidimo pa ćeš uporediti da li jedno ili drugo. Dobro. 3-4 komade sal, 3-4 bez. Znači, najbitnija stvar da na ove bliceve ne reaguješ. To ti je samo, to je meni samo blic. Da bi ja fokusirao, a kad se upali veliki blic, to je to. Dobro, i prevodimo slikanje kraju, ovako bi to izgledalo iza kamere. Da. I se javljamo posle kad se zašio. Podi.